Čokoladna torta sa cimetom, tako se i nazvala, jel da? Da. Da, da. Evo prvi put sa nama Sanela, koja je na Instagram profilu. Imaš neke brojeve? Ima Sanela M1981, cupcake u nastavku. U nastavku, da. Dakle, da. Sanela M1981, što znači da si otkrila si svoje godište. Pa da. Baš da vreš. Ništo strašno. Naravno. Inače, po struci si farmaceutski tehničar. Jeste. I ono što je zabavno, kaže ona, ovde već u publici vidim neke od svojih pacijenata, samo vi ne prepoznajete. Ha, ha, ha. Da. Jel da? Znaš na čemu je? Gospođa s plavim naočarima. Tanja, ti si. Jeste. E, ali sada si ovde u funkciji. Možda ćemo te malo... E, ako imate nešto oko lekova, slobodno pitajte, smislite pitajte. O, može. Ne, danas sam na slobodnom danu. Jel da? Sutra. Da ne iskoristim, otkud ja znam. Danas si ovde kao neko ko jako dobro pravi kolače, razne džakonje. To ti je hobi? To mi je hobi. To mi je, što bi rekli, izdubni ventil. Kad dođem iz apoteke, sa posla, umorna, iscrpljena. Od bolesti, od kolikova i sve. Od raznih stvari, priča. To mi je nekako me ispunjava i jednostavno tu sam sebe našla. Ali generalno to sam nasledila talenat, da kažem talenat, od majke, pošto je ona pravila tako torte, kolače, tako sam i zavolala to. Ovom prilikom želim joj da se što pre oporavi, jer imala, uhvati ovaj strašni virus koji sada vlada i bukvalno se jedva izvukla. Tako da ovom prilikom je pozdrav. Evo i mi svi zajedno, kako se zove? Bukica. Vukica, samo moja baka bila, da. Evo, gospođe Vukice, želimo vam brz oporavak, pa da navalite nove lepe poslastice, kao što ćemo mi sada, umjesto vas, za sada. A čerka vam se vraća, pa će vama da pravi unu litu. Između ostalog, ajde da iskoristim priliku, pošto ja danas pravim tu tortu, to je bio izbor. Ja pravim svašta nešto. Ovo je poklon za tebe. To su jagode u čokoladi, kao voćni buket. Ja između ostalog pravim svašta. Onda ovde su mafini koji su jestivi, sve je jestivo, kao cvetići. Eto, to je onako da se poslužiš ti, tvoji drugari, saradnici i tako dalje. Jao, i pogledajte divno. Šta ste rekli? Kažu, gde Natoša jagode? Dobro, Natoša neka pojede čokoladu, a jagode neka ostavi nekom drugom. Ne, ne, oni se zezaju, zato što imam ovinjeno voće jagode. Ja sam jako dosadna. Čim dođu jagode, ja samo se pravim od jagoda. I onda sam postala svima već dosadna. I zato se oni meni... E, pa eto, ja to nisam znala, ali... Obožavam. Jeste, tako da ovo je naravno moja, ovo je vaše. Jako lepo ovo izgleda. Hvala. Ovo je najlepši buket zapravo na svetu, ovaj jagodičasti. Pa da, zato što je ceo jestiv. Tako da i kad kupite buket, neće uvenuti, nećete ga baciti, poješćete, bacit ćete štapiće i ugrasni papir i to je to. I to je sad pitanje. Hvala mnogo. Ja ću staviti ovdje da se lepo slika. Prilazite. E, ovdje ću staviti da budu lepi ovi mafini. A mi možemo onda da krenemo sa čokoladnom cimet tortu. Jeste. Kao što smo već rekli, pravimo tu čokoladnu tortu s cimetom. To je neka stara torta, također koju sam prepisala od majke. Nije ništa teška za pravljenje. Kao i vidite tu koji su sastojci, pravi se ta jedna kora koja se posle podeli na dva dela. Sada neko voli više sočnije torte, neko voli torte takve kakve jesu. Svakom kome se čini da je ta kora možda malo suvlja od onoga što oni vole, mogu slobodno tu koru isprskati mlekom i rumom pomešano, jer u samom filu je rum, pa prosto da ne bi... Osjeti da mi negde miriš i rum. Jeste, tu je rum. Tako da tu neće ništa se specijalno pokvariti ukus, samo će pojačati ukus ruma, a opet će torta dobiti onu sočnost. Ko voli? Naprimjer, moj muž, on ne voli suve torte, suve kolače. To sve mora bude sočno, da bude... Da pliva u mleku, ne znam ja, nekom soku, tako da to je sad sve stvar ukusa. Dobro. Evo ovako. Kora, 4 jaja, 150 grama šećera, vanilin šećer, to se sve sjedini odmah. Generalno, op. To. Umuti se, onako, što kažu, penaj to, da. Doda se odmah i vanilin šećer. Podložimo tu.
kad se završi mućenje. Prosto vidjet ćete kad je gotovo, kad su se jaja umutila, ona dobije onu svoju gustinu i prosto kad prođete mikserom, ostaje trag. Kao kad se kuva fil na pari, pa se onda i vidi. Taman onda ti muti, a ja idem. Gde da krenem, gde da krenem. Jesu lepi za slikanje, tako da neću sad sve da pomenem da bi ostali neki da se slikaju. Ali, na primer, kužo, može. Čekaj, čekaj, sam ovako, pošto su... Evo ga. Dakle. Dakle. Nuši. Pa tako. Mrle, ali mi se smeškaš. Nisam htjela da idem do kraja, ali ne mogu. Evo ga. I ja, molim. I evo jedan i moram neke da ostavim za slikanje. Evo ga. Ko je rekao? Da. Ko je tako negodovao? I mafini su u skladu sa tortom, sa jabukama i cimetom. Sa jabukama i cimetom? Jeste. Dobro, dobro. Ko je probao? Ko kaže šta? Evo, otprilike, tu su negde, da kažem, umućena jaja, već se stvara ta kao penica, već dobijaju neku svoju gustinu. Onda se dodaje 4 kašike vode. 4 kašike vode. I sada, generalno, možete špatulom umešati ove ostale sastojke. Brašno, prašak za pecivo, kakao pomešan sa cimetom i orasi. Hajdemo, špatulom, bolje ćemo se čuti. Piše na samoj tabli. Da, da. A piše i na receptu odmah posle emisije i na našem Instagram profilu Praktična žena. Sigurno ćete naći, gde sam ove već mnogo još recepta, na Instagram profilu sa nelam1981. Sad pričaj šta sanjaš. E sada, idemo orahe. Koliko? Po receptu 75 grama. 75 grama. Mislim, ovo je recept za jednu tortu, okruglu tortu, klasičnu. Možda nekog prečnika 20-25 cm. Dobro. Uvek, ako neko ima želju da napravi tortu u četvrtastom obliku, onda mora da poveća sastojke srazmerno i da ne peče jednu koru, jer četvrtasta je malo teža za sečenje jednako, jer se ona prepolovi. Da, da, da. Moraš i dva puta. Jeste, i dva puta. A mislim da je ovo sasvim dovoljno velika. Ovdje je pomešan cimet, pola kašičice cimeta i kakao. A koliko kakao praha? Kakao praha, 2 kašike. 2 kašike i cimeta pola. Cimeta pola. Dobro. Čisto da mu da malo aromu. I ovdje vam je brašno, 200 grama i pola praška za pecivo. 200 grama brašna, isto dodajemo polako, špatulo mešamo i prašak za pecivo. A ovdje na Instagram profilu, što su ti lepe torte i kolači? Pa ti to ozbiljno praviš. Pa da, svašta nešto. Mislim, torte, kolače, voćne bukete, slane bukete, krofnice, dezerte u čaši. Mislim, svašta nešto ima to. Pa boga mi, znaš šta, te bi se možda ovo pretvorio u ozbiljan posao. Pa sad, to nikad se ne zna. Nikad se ne zna, a onda pored apoteke tamo otvoriš neku poslastičarnicu. E pa da, to smo se mi šalile. Kako ja kažem, mi, moja vlasnica apoteke u kojoj radim, on žensko je, ali mi je svi zovemo šefe. Sve, pošto nas ima 7 zaposlenih i ona je 8. Ja kažem, drugi koleginice, u stvari ja prvo se zahvalim mojoj koleginici Jovani koja vas je kontaktirala zapravo. Ona je ta koja je uopšte inicirala u posetu. Generalno one sve podržavaju mene i ovaj moj hobi. I ne podržavale kad im doneseš ovakve kolače. Da, i tako, ja kažem, šefe, ništa, mi ćemo pored apoteke jedan catering, pa ono, kad se najedu, dođu, kupe nešto za želudac, za kolpazu i tako to. A, dobro, se smislile to mudra. Tako da, to je to, u stvari, imamo neki biznis plan. Plan, da, da, dobar vam je biznis plan. Hajde da vidimo, ovdje ima svakakvih kolačića sitnih. Da. Da, to su sitni kolači. Generalno, dobro, Tamara, ajde. Tamara želi ovo. Da. To je tortica za decu, kao tortica. Zapravo, to nije prava torta. To je torta koja je cela od bombona, slatkiša i tako dalje raznih. Deca vole tako. Deca to vole. To su gumene bombone, ovakve, onakve. A ovo? To je torta čokoladna. Reforma? Da, reforma, to je ipak reforma, da. To je ono kraljica torti. Kraljica torti, jeste. Bestseller, što bi rekli. Da, jeste. A ovo? Tu su dezerti u čaši. Generalno tu imate milion mogućnosti da prosto napravite
Podloga može biti bilo šta, film može biti bilo šta i tako dalje. Samo ideje. Sve stvari. Eto, to je to. Pokazivali ti se ovde već. To je gotovo. Sad samo da je stavimo da se peče. Da se peče, samo nam treba jedan pleh. Pleh. Može i može ovaj. Da. Evo, pek papir. Pek papir, jeste. Jeste. Samo ne smijem da ga samo iznesem. Da, zbog. Evo ga. Evo ga. Imam, aha, on je već isečen. Jeste, jeste. Tako, rernu smo zagrijali na koliko? Rerna, pa ona ide 180 do 200 stepeni, zavisno da li je ventilatorska rerna ili obična. Moja je ventilatorska i obično tu pečem na toj nekoj temperaturi do 200, preko 200 ne, jer već posle počne da se suši. Aha, bude preko. Da. Dobro, dobro. Dakle, to je ta smesa za dve kore, presećemo posle. To je, da, to je jedna kora i ona se posle preseče na dva dela. Opet ponavljam, ko voli sočnije kore, može slobodno da umuti mleko i malo ruma i da poprska te kore, da torta bude sama po sebi sočnija. Ste probali vi, mafin? Ja sam točno ukusila. Topi se ustima. Mnogo mi se sviđa i cimet se onako baš. A jabuka se osjeća cimet? Osjeća se, da. Jabuka sa cimetom. Ovi moji pojeli svi. I ostalo ovako kao kod vas. Dobro. Evo, to ću u rernu. U rernu. Tako je. Koliko dugo beše? Pa, generalno to proverite. Ja to sve, mislim, ja nikad se ne pridržavam recepata. Meni je to sve edukativna metoda i prosto moj neki osjećaj, ali nekih 20 minuta. Htjela sam da kažem, verovatno 20. Tako, mislim, ne treba više. Dobro. E, sada, prelazimo na fil. A treba će ti i metlice? Da, pa ja mogu operem, a ti onda tamo stavljaj što treba. Ovdje treba samo da nam bude topla voda, jer po originalnom receptu u fil idu živa, sveža jaja. Ja to izbegavam iz zdravstvenih razloga, valjda zato što sam zdravstveni radnik, pa zbog raznih bakterija. Ja ipak to termički obradim, da to bude na nekoj pari skuvano. Sigurnije si. Vrlo kratko, ali je sigurnije svakako. Da, da, dobro. Znači, umutimo ova jaja, tri jaja i 100 grama prah šećera. I 100 grama prah šećera. Jeste. I to stavimo da se kuva na pari. Evo ga. Evo. Hvala. Malo sad ovaj prah šećer leti. Ali čim krene da se muti, onda on bude drugačiji. Isto mora malo da se, što bi rekli, umute ova jaja da bi se lepše skuvala. Penastije. Zapravo, verovatno su i ostao šećer u prahu zbog nekada jer nije bilo na pari. Ali sad kad je na paru, možda može i obični šećer se istopiti svakako. Ja sam kao po receptu se pridržavala, ali generalno može i običan svakako će se istopiti kad se bude zagrejala. Tako je. Ali je bitno da, ajde, kažemo 100 grama šećera i 3 jaja. Po originalnom receptu se mutio puter sa šećerom, pa su se jaja dodavala i topljena čokolada. Ovo je malo izmenjen recept, malo modifikovan, što bi rekli, ali sve u skladu sa zdravstvenom situacijom. Preventiva je, da, vrlo bitna. To je to. Dovoljno je čisto da se malo umuti. I onda ga stavljamo tu na paru i kuvamo. Malo i dobro. Znači, malo se meša. U suštini vidi se kad su jaja gotova, kao i žumanca. Stvori se ovaj trag na dnu šerpe kad su jaja skuvana. Da. Pa to zahteva, zavisno od količine jaja, ali od nekoliko minuta do 10 otprilike. Pa tako, sad sve to zavisi prosto i kolika je površina šerpe, što je veća šerpa preće se skuvati, jer u suštini manje je u tom trenutku zapremina. Nego sada te pitam, malo samo oko posla, prošla zima je bila baš, ja mislim nikada više virusa i bolesti nije bilo. Jel se tebi čini tako? Pa čini mi se. Mislim, generalno, pa ja ne znam šta bih rekla.
Virusi su razni prisutni, vratili su nam se neki i davno iskorenjeni, da. Nažalost. Nažalost, da. Ja sam to osjetila na svojoj koži. Jel da? Moj sin je dobio veliki kašalj prošle godine, dobila sam ga i ja. Veliki kašalj ste imali? Pa mislim, nismo išli ono da ga da potvrde 100%, ali svi simptomi su ukazivali na to. Eto, ono zatenjivanje, kako vreme odmiče, bio je sve gori i gori, umjesto da stagnira, da bude bolje, da. Simptomi su bili sve gori. On je to valjda mladije dete, pa je to brzo nekako prevazišao. I njegova ova vakcina je skorašnja, da kažem. Da. A ja i dalje kašljam. Ma nije, od novembra meseca. Zamisliti to. Tako da nisam baš neka reklama kad ljudi uđu u apoteku pa kao, jao, pa vi kašljete. Pa, nažalost, da, ali ne mogu da se oporavim, a pila sam sve i svašta. Da. Tako da i sada vlada neki jako grozan i strašan virus, što sam i pomenula. Moja majka je bila na ivici života i smrti od tog virusa. Toliko je bio ja. Toliko, imala je 5 dana temperaturu 39,8 koja nije spadala ni pored svih tableta. Samo je simptom temperatura i upala je u tešku dehidrataciju, tako da je hitna pomoć odvezla na urgentni da je vraćaju život. I to je to. Znači, virusi su malo aktuelni ove zime, podivljali. Ali nadamo se da će sa dolaskom lepog vremena, mislim nama je sad i lepo vreme svakako, ali da će to malo sve se stišati i smiriti. Ja se iskreno nadam. I ja se, Boga mi, nadam. E tako, jaja su gotova. Uh-huh. E sad ubacujemo čokoladu dok su topla jaja da bismo jednim udarcem, što bi rekli, dve muve ubili, da je ne bi topili posebno. Dobro, a uveć koliko? Topla jaja, ide 200 grama čokolade crne. Tako da ona se tu istopi sa tim skuvanim jajima na pari. Za to vreme, evo dok ti mešaš tu čokoladu, ja ću umutiti maslac. Koliko? Pa ide ceo, znači ona i 250 grama. Grama, dobro, najveći znači. Jeste. On bi trebalo da bude uvek sobne temperature, da bi se lakše umutio. Ja to bar tako radim, uvek kad znam da kuvam neki fil, uvek ga izbacim iz frižidera, kao i jaja za kore, jer kad je na sobnoj temperaturi, mnogo se brže i lakše umuti. E, istina je to. Jeste. I lepše bude. Naprimer, i ove torte koje se prave sa korama od belanaca, mnogo se bolje umute belanca na sobnoj temperaturi, budu čvršće i lakše se umute, nego kad bi ga odmah iz frižidera mutili. Istina. Tako da, To su te male cake, ali male cake. Što bi rekli, male cake, velikih majstora. Tako je. Kad se umuti maslac, dodamo 6 kašika ruma. 6? Jeste. To je pravi rum, nije ono ekstra. Pravi rum, da. Pravi bravo, rum. Bravo. Iko naravno voli rum, može i na koru da stavi ono što si rekla. Može, da isprskam malo mleka i ruma i da isprska koru. Ako boli, ako ne, može i ovako. Nije ona baš toliko suva, ali generalno sve stvar ukusa. Tako je. E, šta si htjela da kažem? E, sada, taj fil mogao bi malo da se prohladi, a prosto i ne mora, jer svakako fil može malo da ide posle na hlađenje u frižider. Dobro. Možda je bolja varijanta da se malo fil prohladi sam po sebi kad se skine sa pare, pa da se doda ovom puteru, a može i da se stavi tako. Sad ćemo zbog nedostatka vremena da stavimo odmah, ali inače bolje da prohladi. I onda se sav jeste. Onda se ubaci u frižider na neko kratko vreme i on se stegne dovoljno da može da se filuje torte. Dobro. Tako je. Ja volim ove filove jako. Pa da, mislim, to su one što bi rekli prave kore. Da. Prave torte. Torte, da, znam što si mislila. Kada se kuvaju ti filovi. Jest. Mislim, ja ih generalno isto više volim. Ovo nam više ne treba, tako? Ne treba. Sad nam je ovo malo tečnije, zato što smo stavili baš vruć fil. Da, inače ne bi bilo. Ali ne bi bilo. Svakako će se to prohladiti. Svakako će to u frižideru odstojati malo i doći će to na svoje. Tako je. E sada, kora, i ova je skoro gotova, ali ti imaš već jednu pečenu. Jeste. Kora je, presečena na pola. Ti si već presekla, vidim. Jeste, ja sam je već presekla. Dobro. Sada, pošto je to malo tečnije, mogli bi, ajde, neka se malo hladi. Šta si mislila?
Pa, mislim, morat ćemo malo da ga ohladimo, jer nećemo moći nikako da ga filujemo. Da ga filujemo, da, da, da. Jeste. Malo u zamrzivač. E, čekaj, da može da stane u zamrzivač. Evo ga. Tako. Evo ovo da pripremimo. I to je to. To je to. I sada, jel cijelo stavimo tu ili ne? Ne. Stavi se polovina fila na tu prvu koru i druga polovina fila ide preko ove kore. Lepo se cijela torta namaže sa svih strana. Ostavi da se stegne i na kraju ide dekoracija. Po želji. Po želji. Obično ideš, na ovu tortu konkretno ide šlag, ali u suštini ko šta voli. Ko šta voli, naravno. Može slatku pavlaku, može čokoladu, može kako god. Tako je. E, a sada, pa meni je isto ovo dovoljno meka kora i lepa. Da, lepa je ona i ovako. Meka je ona dosta. Samo što, kažem, neko voli da to bude sočno, da to kad jede mu se topi ustima. Dobro, znači malo vode da dodamo rum. Ne vode, mleka. A u mleku rum. I onda se malo poprska, ona to brzo upije i to je to. E sad, pošto mi ne imamo vremena da čekamo da sad stoji mnogo, mi ćemo ovako improvizovati. Neće isuriti jer imaš ovaj obruč pa će biti lakše. Znači, polovina ide tu na tu koru, lepo se to stavi. Zamaže se ovaj donja kora. Preko donje kore ide gornja kora. I na hlađenje. Koja isto može da se stavi ovaj preko gornje kore. Ide ponovo fil. I to posle ide na hlađenje. Kad bude ohlađeno, dekoracija po želji, kako ko voli i to je to. I to je to. Lepa, lagana torta. Lagana torta nije mnogo skupa. To su neki sastojci koje generalno svi imamo u kući. Jeste, a ukusna? Jeste. To je ona neka starinska torta. Tu si je ukrasila. Ja sam je ukrasila onako kako ona treba da izgleda. Ja vidim da si ti ovdje parčiće već označila. Oni su samo improvizovani tu. Nisu isečeni, ali mogu da se po tim linijama seku. A to ti pametno što si napravila. Da. Čekaj. Olakšava situaciju, praktično je. Jeste. Znači, ovo je obična dekoracija šlaga, cimeta, čokolade, sve ono što je u samoj torti i pekan orah, pošto je onako malo lepši za slikanje. To samo za dekoracije radi zapravo. Jeste. Nema unutra oraha. Evo ga, tanjirići su spremni. Spreman je i nož. Sanela, izvoli. Hvala. Evo, ja sam uzela ovu kašiku. Jesi već, eto nju tražim. Jesam, da. I sad ćemo da probamo. Bože, šta si nam sve donela i ove jagodice i mafine i sad to. Režiju, naravno, većina torte ide za vas. Tamo, za vas. Ne brinite. Hvala. Rekli su da neće. Kažem, Mrle, rekli su da neće. Ja sam je malo sada. Ne, rekli smo nećemo da delimo sa vama u studiju. Ovo jedno parče prvo je uvek ono koje nije baš reprezentativno, ali evo, drugo je već... A o, kako si me našla, jadna, kaže. U, kako lepo izgleda. Ovo je drugo već za slikanje. Ovo je za slikanje, a ono je jedno za koje nije za slikanje. Ja volim rum i volim čokoladu, tako da želim da probam ovo. Tako, nastavi dalje, slobodno, dobro ti ide. Ko je probao? Da nam kaže kakvo je... Zaključujem da ove torte treba da prave farmaceuti, jer njima verovatno uđe u podsvest, tačne mere, odnosi i onda bude ovako savršenstvo kad su tačni. Jer mi ono malo možda stavimo nečeg više, nečeg manje, ali vi to imate već ugrađeno, je li tako? Pa, od prilike, to je ono, što bi rekli, višegodišnje iskustvo. Iskustva, jesu, tako da je stvarno... I odokativna metoda. Hvala. Ali dobro ste rekli, baš se taman osjeća cimet, nije prevladao. I taman se osjeća rum. I sve se onda spoj toga nije da nešto prevladava. I sočno je i lepo. Ne znam da li si ovdje dodavala u kore nešto? Ja jesam malo mleka i ruma dodala. Divno je. U svaki slučaj, ali u suštini može i ne mora. Da mora. Čekam, čekam, čekam. Je li vam dovoljno ovo? Jest. Jest. Jao, znaš šta kažem? Kažem samo za moje prisjeci. Nisam ja. Mi ako isečemo, mi ćemo i da sažvaćemo. Onda ne duraj. Ja ti kažem. Sanela, M, 1981. Jeste. Bravo, Sanela, hvala mnogo. Hvala vama. Ajde, daj mi sečemo, me vide život. Dobri ste nam, šta da radimo? Check out, check out.